onda boli kurac za mene. Ja ovdje lomim glavu ispod budala. Čuvaj svoju vezu i bavi se svojom vezom ako ti je stalo do tvoje veze. Ne viči bre. Ne, ja ne mogu drugačije. Ma nemoj da vičeš. Ma nemoj sad ti kao naš ovo. Nemoj ja da vičeš, lepo ti kaži. Ne priča. I ja tebi lepo, ne moraš. Ako ti je stalo do nas, koji kurac te zanima njihova veza? Brini se o svojoj vezi. A te rekla me zanima, koji se kuda? Pa ja ti kažem. Jer si ti dodala, moja mama, da si rekla si lepa. Milan kad je rekao. Ja sam lepa, mama je rekla mamu da je to fejt, ti se okrenula ka njima dvoje i rekla moja mama je pamet. Da. Maji sam odgovorila jer je ona to daj rekla. Ja sam na mamu, ja sam Maji. Da, ali nakon mamine izjave, pre toga si rekla da je lepa, pa nakon mamine izjave da je to fejkat, je Milan ali rekao. Ali Marko, nisam ja na Milanovu, nisam ja na Milanovu izjavu to odmah rekla, a na Majin ono, odgovorila. Da Maja to nije rekla, ne bih ja ništa rekla, bih samo prvo si rekla, mama, molim te, prestani to da radiš, da kačeš gluposti. Onda kad sam čula da ona dobacila, onda si me namjerno to rekla. Šta, kao ličiš na mamu, ispala si mama. Namjerno je ispalo da si i ti slažeš, da je on fake sa Majom, da voli tebe. Tako je, bre. To me ne zanima, što su oni, još ih ne gledam, trudim se da ne okrećem glavu, pa njima ne doživljam uopšte. Dobro, jel tebi stalo, evo pitam te ovako, jel tebi stalo da ne izgubiš mene uopšte, jel ti stalo do mene da mi budu nazad? Pa ti ako ćeš zbog pitanja da se izgubim, onda idi, brate. Nisu pitanja, zbog tvojeg odgovora. Ako ćeš zbog toga, ako ti je to sve u životu pitanje, odgovori, onda se skloni. Ja ti kažem, ako želiš da se ovo razlači i da ti ispadaš ljubomorna na njih i da ti ispadaš, da se mešaš u vezu i sve to, okej. Koje rekao sam je ljubomorna? Tvoji odgovori, sve tvoje. Što ne bi pričala? Evo, tvoj odgovor kada sam te ja pitao, Miona, zašto ne bi, jel bi sad pričala, ti si rekla ne. Rekla bi, što da ne. Imam svoje razloge. I Nenadu sam danas pričala neke stvari, imam svoje razloge. Ali ti si prekjuče isto bio Nenad tu, ali ti ispade da više poštoš njegovu sadašnju devojku nego svog dečka. Ne poštoj, mi njima ne zanima. Nego, evo, ode mi misao. Što ne bi pričala? Ode mi misao. Imala sam... nekako me kopkalno sam grižu savesti, prosto, i nekako sve vreme je onako bilo da sam... Uopšte nije mislila na to. Na šta? Uopšte, kad je rekla... Ali nije mislila, ali to tako... Ona je samo htjela reći, ona je rekla kao mama i ličiš na mamu, htjela je ono kao naš... Ona je rekla, da, moja mama je lijepa i ja bi isto odgovorila. Rekla, pa, ne, ne, Mila, ona je rekla, moja mama je lijepa, Mila je rekao, tvoja mama tvrdi da su oni fake, ona se okrenula i rekla i pamet. Ali gledaj, ne razmišljaš ti onaj, u momentu što je Mila, nećeš ti se... Možda mi ne razmišlja, ali izgleda... E, ali onda nemoj da se žališ na pitanje gledalaca. Znam, ali svi su mi pobrkani nego ti pričam. Jer mi ne mogu gledalci da uđu u mozak mi oni, nego da je čuju šta kaže. Ti brevko poparena skačeš za nje. Ti pričaš da ne bi pričala iskreno. S njim, da je ti priča pre tri dana, on se jarcao, vene mu iskakale ovde, ludeo. Kad si ti rekla da bi ipak pričala, što čovjek nervni slom doživa s kako po ogradama. Gledaj. A sad kad ovaj ima devojku, ti ne bi pričala sa njim. Pa valjda ne bi pričala pre toga zato što ti si... Marko, ja da sam smatala priča, ja bih pričala sad sto puta. Što god je? Ja da sam htjela do sad da pričam, ja bih pričala. Pa što nisi tako govorila? Ali ja bih pričala. Jer je on ispao, evo ti, on ispao manijak u svemu tome koji ti brani da pričaš bivšim, da se izviniš. To ljudi tako vide. Onda, braniti s drugaricama da pričaš o njemu, što sad ne pričaš sa Aneli o njemu. Vidi. Onda, na debati, ko poparena si skočila, dok je Šapića tražila si vreme da razmisliš šta da kažem. Za to nemam šta da kažem, za debatu su pravo. Ko poparena skočila, da Maji dokažeš da on tebe i dalje voli. Ne, nego da nju zabole dupe da neko čiste, neko on je čist pa sam zbog toga. Pa nije bolno se konj postropa prema kome nije čist, nego prema tebi, ne prema meni. Znači, onda... Ovde sad kažeš da s njim ne bi više pričala, on čovjek... Mene više ne grize savest, on je sad zaljubljen, srećan, mene boli dupe da ja uopšte više... Kako da, nema to veze s tvojim postupom? Ma ne zanima me, više me ne grize savest, ni zbog čega. Pa ti onda nije grizla savest što ti, što se ti njemu to uradila, zbog toga što se ja osjećam ko kurac zbog svih ove stvari. Zbog čega? Jel sam pričala s njim? Jel imam želju? Jel bilo šta? Ne, do debate možeš da pričaš, od debate od danas, vi sam možda meni se vraća nešto, od juče, prekjuče, nakjuče. Ok, ajde vidjet ćemo, evo, zato ostajem u odnosu, evo vidjet ćemo, ajde vidjet ćemo. Ma Mirna, ti imaš prava da si igraš, da zanesla mi se svima, ali pojentaš pričaš što tu šap povređen je. Ja se ne igram. I na osnovu čega si ti sad rekla? Ali vidi, ti si sad povređena ili kako god. Zato što... Ne, meni je laknulo, ne grize me savjest. A šta je tebe grizla savjest što nema šta da jebe?
ili što si uradila nešto? Što sam uradila nešto? Pa kako? Pa ti si i dalje to uradila, Milana. Da opravdam to što sam uradila. Pa ti si i dalje to uradila, to nije promenilo, ti nisi uradila. Mene ne zanima više, mene od debate. Znači zanimao te da učeš. Tad sam rekla sve i svašta, više me ne zanima. Više neću da se vraćam na neke stvari. Jer tvoj postupak, on može da ima 15 žena i 17 dece. Dobro. Tvoj postupak je tvoj postupak zbog kojeg te grizne savest. Tebe je grizla savest što on imao šta da jebe, ili te grizla savest zbog tvog postupka, evo sad ima šta da jebe. Pa kak je to veze ima s tim da što... I apsolutno me više ne zanima da se obrazlažem, da pravdam nešto, da pričam o bilo kojim stvarima, to je sad završeno. Do sad, evo, morali smo da pričamo o tome, o tim stvarima što se dešava. A jel dovoljan razlog bio da te ne grize savest tvoja ljubav? Nego njegova. Marko, grizla me savest što sam to uradila. A šta se promenilo od prekjuče, jel si dalje to uradila? I ono što sam rekla, kad ste svi pričali, on se trudio, ono ne sam rekla. Njega ne zanima toliko što sam ja to njemu uradila, njega to povredilo. Njega su više jebali ti komentari, sve on je sad usto rekao, mene manje više taj postupak, meni je zbog tih komentara. On je sam sad to potvrdio što sam ja rekla. Kako to ne znam? Pa sad joj ga nije žao, sad se snašao čovjek. Sačuvaj Bože, a da se nije snašao? Više nije gladan žena. Ja sam sama rekla. Nije mu srećan rođendan. Marko, to je bilo čini ušao. A pre 4-5 dana sam još i Nenadu rekla da me grizla savest. Kad je on počeo nas da poprckuje, da dobacuje, da odgovara kako odgovara, sam rekla, apsolutno me više ne grize savest. Sam ti rekla, od pre par dana. Ali dobro, da nije poprckivo, znači ti bi išla i pričala sa njim, da nije poprckivo. Da sam pitala, ja bih pričala. Da, da se vratim. Kad je ušao, da mi ti to nisi... A dobro, mora i onda hoće, ljudi, moraš osjetiti se, mogu ja tebe da muvam, sad, ja da kažem, ej, da sam hteo jebom, ša, a neboj da me zajebavaš, valjda to i od tebe malo zavisi. Sad sam opet zaboravila, brate, tamo. Da zajebavam. Maki, ko zna šta se dam, šta da se... Živi bili, nek smo živi za zdravlje kasno. Nešto sam to htjela da kažem, ali... Vidi, ti si neprevaziđeni Bog. Dobro, samo... Samo daj Bože da si izvuku ljudi bez infarkta odavde. Dobro, ja sam pričao... Jarac, moja mama Jarac. Mislim, moja mama se verovatno smeje, sad i govori, jebe ga ko konja. Ja sam rekao jednu stvar, ako ona nastavi, ja to pričam, brate, neiskrenije, niti pretim, niti bilo šta, da ne sati to pretim. I sinoć joj pretim žurci, ako još jednom nešto, ja ću se opravim i izlazim iz veze. Ne, ja sam rekao, budeš li se mešala u vezu tu, i tako, i kao, i pokazivala to sve, meni ćeš apsolutno dati za pravo da ti i dalje, i da potenciraš na toj priči. Sad je rekla da misli da je fake veza. Kad sam rekla? Pa da je tvoja mama pametna kad je rekla da je fake. Rekla sam na to njeno što poprcko moju majku. Što podržiš, kaš bravo ljo, mršu pičku materi. Ne, ja sam za majku rekla, prekrstila sam, rekla, Bože me sačuje mama šta pričaš. Meni je to kao da nije normalno što to kažeš. Da, kad je rekla, kad je stavila srce i tebe i njega. Meni to nije normalno i sramota me što to radi. Pa dobro, ali... I što ona stavlja naše slike i srce. Kad je onda Maja rekla... Meni to nije normalno. Ona isto koji njena majka. Ona je debil što to priča, ona je debil što to priča, moja majka, to, moja majka uopšte nije to, nego je generalno, sad se hvata jer sam zbog te izjave, moja majka uopšte niti je glupa, niti je ruža, niti ovo, niti ono, tako da na to njeno sam, zato što ne može po prcku, uvek ću to da pričam da je inteligentna, evo sad ću uvek da pričam. Da, tvoja mama je rekla da tebe i Stanislava vidi zajedno, očigledno činkačite slike i da je sa Majom bez za fejki, ti kažeš moja mama pametna. Čujem te. Razumeš kako to izgleda, a onda na odgovor... Ja ću uvek da skočim kad neko nešto mi majku kaže. I uvek ću, evo, od sad ću... Hvala Bogu! Od sad ću uvek da pričam da je inteligentna, ne bude da sam samo zbog ove izjave. Uvek ću da se hvatim inteligentna, pametna. Ali ti te od sad najavljuješ pranje od te izjave. Ne pranje, nego jednostavno, pošto je to povezalo s tom izjavom, ja ću od sad tako da pričam. Legenda. Hvatate se za svaku riječ. A hvataju se. I voliš da to lače. Ja tebe odavde, kakav crna tvoja karijera? A ti misliš... Tri reality učestvice. A ti misliš da je Nena da ne volim? Iskreno, ti misliš da je Nena da ne volim? Evo iskreno te pitam. I da neću da budem s njim. Pa vidi. Evo najiskrenije te pitam. Da ga ne volim, da neću biti s njim. Da ovo samo radim da... Da ga voliš. Rano je da ga voliš, da. Ali imaš emocije prema njemu. A evo, ja nju volim. Ali! I bit ću sa njim. Ja nju volim. I on može da... Ja, brata mi, ja njega sam volio, ja ću biti s njima, ništa ne zanima. Ali, ovo, ovako sad kao ne... Sako što se ne priča? Samo nešto da dobro. Ja nju mogu da vratim, ja sam svrata to da sam teo mogu. A znaš ko tvoje mami daje za pravo da kači slike to?
tvoja mama nije luda. Ti joj daješ. A njena mama rekla da ona tim izjavama traži da je ona spasio. Tvoja mama je ubeđena da si ti nekako na silu sa mnom, da ti nekako se plašeš da odeš, evo moje viđenje, možda ga reći, da si ti plašeš, ne znam, da odeš iz odnosa i sve to. Luda, psihopata, na silu te držim, a ti voliš njega, razumeš, i ti njoj daješ za pravo. Nije žena ni blesava, ni luda, ni ništa. Da, još na sve to kaže da ti tim što pričaš, daješ ovakve izjave. Jedina emocija prema njemu, znači, griža savesti, ništa drugo. Šta da? Jedina vrsta emocije koja je bila, griža savesti. Ništa, kakva je ljubav. Ma i ja ti sad dokazujem da nemaš grižu savesti. Jedina koja je bila emocija. Tvoja mama kaže da je ljubav, da ste ti i on ljubav. I da je Maja i on fejk i ti kažeš moja mama pametna. I onda, kako mama da ne misli da je to SOS signal da je spasio od ludaka? Tako. Od kog nisu smeli ni ovi junaci da postave tebe i Stanislava ovu? Ne, ti, brate, ti ja smo super, ali znači ovek šta pričaš, šta kažeš? Jer ti to da si uradio prošle nedelje, ova situacija bi bila čista i jasna. Ili bi pričala s njim pa bismo videli šta je pričala s njim, ili bi ga oterala u tri pičke materine i sad Maja ušla u vezu s njim i bila bi pitanja, brate, slatki ste, lepi ste, držite se i ostalo. Naravno, kad je neraščišćeno, da nikom ništa nije jasno. A zašto se sad, na primjer, on je izjavio, kad bi mi se obratila bi pričao i sad? Što ne kaže, mene boli uvo da pričam, ja imam devojku, što tako on priča? A zato što njega boli, zato što on pokazuje time da njega boli kurac. A zašto njoj deluje? On kaže, aha, on ima emociju. Ne emociju, kako imamo? On ima emociju. Što te zanima što kaže? Ja ne mislim da on ima emociju. Šta te briga što kaže? Ja sam na intervju rekla, kad sam bila u nedelju, da, i dalje postoji, i dalje ima toga 50% otprilike da me i dalje voli, a 50% da rob se baca do... To sam u nedelju rekla i dalje to mislim, za sad. Ja imam prava da mislim, ne mogu promenim za danje. Ali to sve onda potire... Ja ću da dobijem nervice, ja ću da umrem. Sve ono to onda potire ono što kaže, što ne. Ali Marko, pa i on kaže da mislim mogu me vrati i da bi ja nešto... On isto tako. Vas dvoje se znate. Živeli zajedno meseci. Ja stala te pitam, jesi ti osjećaš povređeno sada što je on ušao u odnos sa Majom? Da li se osjećaš povređeno i izdano sa njegove strane? Evo sad ću da govori da se osjeća. Ne, boga mi. Na to. Zato što meni deluje kao da se ono osjeća povređeno. Brata mi! Niko da ti kaže. Evo, brata mi, brata mi mog, ne, ne, brata mi. Dobro, nemoj se kuneš ko se ljavi. Samo me pogledaj. Pogledaj, da li ja mogu da sakrem bilo kakvu vrstu emocije? Ne možeš. Pogledaj mi glavu. Ne možeš, ali mi ona kaže da možeš šminkom. Pogledaj mi glavu. Mi ona kaže da možeš šminkom, možda da se napuderišeš. Vesna! A tebi bi kroz puder spao. A meni je samo bila debilna izjava. Meni nije dobro, opet. Meni je bila debilna izjava pre da sam bleda kao krpa imala puder, kao bila si bleda kao krpa. Te gluposti, te izjave kao... A i stavi ša puder, druže, da vidiš pojavljaj. Znaš kako se, ja ne pričam šta ti trebaš da opet narod i svi ne sam. Znaš kako, ne zanima me, svaka čast, živi bili njih dvoje. To je trebalo, to je, startu trebalo. Živi bili njih dvoje, ne zanima me ta priča. A ne mama i pamet kao da želiš da se priča, da se provlači. Stanislav, i ti ste dva različita odgovora dali, zato će se pre njemu poverovati da ga boli kurac za tebe nego tebe za njega. Zašto? Da on rekao, pa što ne bih rekao neku reč? Zato što ti me pokazuje ravnodušnost. A ti pokazuješ totalno suprotno kada si pre tri dana ovaj skako tamo po kavezima, već juče, prekjuče, skako po kavezima zbog tvoje izjave koju si za dan promenila od trenutka ulaska njega u vezu. Jel ti razumeš? Da si ti za dan promenila izjavu. Za pa sad sam prvo rekla da bih na debati ono za pričanje, a pa sam... Ne, ispalo ovako, e sad neću. E sad neću, tako je ispalo. Kapiraš? Jer sam nekada neću, tako je, zato sam povređena i si ušao u ovom. Ja sam videla šta radi, ustekao. Ja šako, ona bi tu... A šta znači njega? A prvo pitanje, kome vi terate inata? Gle odgovora na to. Da, pa to je to. Sada. To je to. Sada više nema razloga, prijatelj. Gledaj sad odgovora. Ma znam. Na to. Sad neću, jer ti si u odnosu. On kaže, hoću... E, ja neću. A šta je bilo da nije što ti kažeš, što si u odnosu sa Majom? A ona prvo pitanje, kome vi terate inata?
A šta bi bilo da ja kažem sad za njegovu vezu, ko što sam za moju rekao, meni ovo smiješ, meni ovo dečija veza. Što se sad to ne tumači da i on? On ima pravo da ispriva vas. On je tad optuživan da ima nešto prema tebi, svi su posumnjali tada. Da hoće da se miri s tobom i da ti, jesu svi govorili za stolom da bi ti prešao preko toga zato što je dečija veza. Okej, upravo. Sjećaš se? Okej, da. Pa sve ima logike, nego vi ništa ne slušate i ne gledate, a s druge strane ispaljujete izjave kakve ispaljujete, a onda se čudite gledaocima i svim ostalima. Gdje je Ša, majke ti da nije? Aha. Ša! Nisi ugasio cigaru. Ugasi. Vidi, Miona, i da je to bio, i da je bio razlog. Ne, ne zvonim ga, nego nemoj negdje da ide da toga. Da je bilo, ti uvek ješ imaš grižu savesti ako si radila nešto loše, ako smatraš si radila nešto loše. Ne, ako ne možeš da nemaš više tu grižu savesti. Ako se neko prema meni ponaša. Nema to veze. Ona, ako ne, ne, Miona, ne, nisi u pravu. Ja, meni više ta grižu savesti ne znam. Ti si uradila navodno nekom nešto loše. Ti ćeš uvijek da imaš tu grižu savesti. Pa ona kaže sad nema. Ne, da nema. A šta se promijenilo? Pa ona je to uradila. Promijenilo se što vas vaša povređena s te strane. I dalje je meni ružno što sam to uradila na taj način. Ali, da me sad grize savesti osjećaj. Ali, da me više, da me sad grize savesti. Unutrašnji osjećaj. Ne grize me, jer više me ne grize savesti, jer je na debati počeo da popravi. Zašto? Ne može, to je inat! A ne, ne, zašto? Ne može ne grize savesti. Sada me sad grize savesti. E, nek sam uradila kad je on me... Ne, ja to ne kažem nek sam uradila. Nego me samo više prosto ne grize savest sad. Ispada da ti čekala, Jani, Mijana, ispada sve vreme čekala šta će on i kako će on da uradi. E tako ispada. I tako si sve vreme pričala. I pegala situaciju. I tako si kanalala ša, ti me si pričala tako, a vamo si... Ja sam i pre pričala da mu nije teško, da on to, ne zbog mog postupka, nego da je više zbog tih njegovih podbadanja napolju. Ponedeljak čovek visi sa... To sam i pre pričala i Marku na intervjuima. Visi sa žica... Zato što ona kaže da bi pričala s njim, on ušao u vezu i uče, ona sad kaže ne bi. Šta se promenilo u tvojoj griži savesti? Promenilo se to da je on ušao u taj odnos i da je stvarno dužao. Pa upravo to pričam, zašto, šta se menja ako ti, druže, preključe, kaže sad da je odgovorilo, kod bi me pitao nešto. Mogu da pričam, nemam problem da pričam. Pa bi šta skočio, šta ti ima da pričaš i kad bi te pitao? Nema šta bi skočio, nego nije mogu. Ma šta je već kako za to po kavezima? Ti svaki put daš, ona svaki put ko namerno onda pogreša. Prvo vamo pa tamo, pa vamo pa tamo. Kao svaki put da daš namerno pogrešan odgovor. Jer vidi, Stanislav ko kaže, ja nemam problem da komuniciram s njom i da me neko nešto pita i da treba da potvrdim da li je laž nešto, da li je istina. To je jedna odušnost, razumete na tebi. Ja nemam problem za stolom, ali ono da sa strane nešto, nema potreba. A što bi mu odgovorila prekjuče, a ne bi danas? Eto, tad sam osjećala u tom momentu kad me Nenad, a Nenad me navukao na to, pitao me, evo ja ću da te pustim, da evo sad, jel bi pričala s njim? Kako da te navuče, neko što te ne navuče, Lakić? On je to potegao tu temu. Što te Lakić nije navukao? On je to potegao. Kad nećeš, ne možete navuče. Kad je rekao. Jel bi pričala sa njim, ja sam rekla ne, nemam potrebu i tad sam mu rekla da mu se obratim, kad bi me nešto pitao. Ali si onda prije četiri dana rekla da hoćeš da treba da razgovaraš. Ne, nervira što je Stanislav da se onda predstavljao kao da je to s njegove strane bila velika ljubav, da je teo da te ženi ovo i onda sad s ovim što je uradio dokazao ono što ti hajde. Ne, brate, prošlo je pola godina od tad. Da to nije ljubav i nije ništa bilo s njegove strane. Prošlo je pola godina od tad. Čovjek preboleo tri puta do sad, šta je s tobom? A da li si ti? Pa zašto te onda... Pa što sam i u vezi, da patima... Da si ti prebolela, brate, taj odnos i njega, zato što tvoji odgovori gore, kako ti si još uvijek ostala u tom odnosu? Da si ti prebolela? Šta bi da kao da sam ja još uvijek? Miona, ti kažeš kako si imala osjećaj krivice i griže savesti. Što sam uradila na taj način to? Sad ga nemaš, juče ga imaš za par sati ga nemaš, nije normalno. Što sam to uradila, bilo mi je krivo na taj način, tad... Ali tebi će uvek taj postupak da ostane kao griža negdje savesti i krivica. Da će biti krivo. Uvek, ne može za par sati da ti ne bude. Što je radio nije valjalo. Imam potrebu da opšte raspravljam bilo šta više. To si trebala da se držiš toga od ulaska njegovog, ne zanima me, nema potrebu. Imam osjećaj krivice, grižu savesti što sam radila loš postupak. Od ulaska je bilo drugačije. Ali mi je zanimalo da njegove teorije nisu tako. Na ulasku, ono prvih par dana. Jeste to bilo tako. Miona, ti si, vidi, on kad je ušao, on s tebi nije obratio. Ti se njemu nisi obratio. Dobro. To je prvo pregreška. Kaže, do juče imala grižu savesti. Treba da kažeš. Šta? Šta god da si ušao, koji god je razlog. I on je rekao, ne zanima me, pričam sa njom, posle kaže, evo 9 dana se nije obratio. A ti kada samo čekaš šta će on? To je poenta. A što se neko malo ne hvata za njegov izjav, nego samo za moje? Nije to zahvatan izraz. I to nije normalno, kaže... Jer ti si u odnosu bila, on je ušao sloboda, dečko, i tek onda je ušao u odnos. Kaže, mene ne zanima
da pričam s njom, ona mene zanima, onda kaže 9 dana mi se nije obratilo. Što mi se do sad nije obratilo? Što se vidi, za te stvari? On ima pravo da ismeva vas kao neko ko je povređen s polja, neko ko je bio, neko ko se osjeća povređeno. Na taj način, što si ti njega izdala na taj način, on ima pravo da vas ismeva, on s vama smeje svaki dan. Jer njemu nije normalno vaše ponašanje i to što vi imate problem bez njega. I sad da dečko izađe, vi ćete opet imati problem. To je neminovno. Vi ste imali problem i kad dečko nije bio tu. Ali, brate, tvoje izjave što ti pričaš... I problem nevezan od njega smo imali. Tako je. Mesec dana. Tako je. Ne mesec dana, nego i unazad. Ali poenta je što ti i ona kada ustaneš da kažeš ti usereš, družiš, a... Ispada kao da stojiš na njegove strani nekako, kapiraš? Da uvijek čekaš šta će on da kaže, kako će on da reaguje, pa tek onda ti reaguješ. Razumeš? A šta treba? E, okej, sad se ovo tumači, što je Maja rekla, ona na mamu kao. I ja sad što sam rekla, mama mi je lepa, pametna, inteligentna, pošto ona kaže da je luda. Sad to ispada da sam samo zbog te njene izjave što je rekla da je ovo fake sa Maja. Tvoja mama ima pravo i za pravo da priča bilo šta i da ima svako. Ako ti, kao što je i ova radila, ako ti daš materijal za te stvari, znači ti daš materijal za te stvari da je tebi izraz stalo do Stanislava, kapiraš ti to? Ti to svojim izjavama govoriš. Vola mama je ko će vrati Stanislava. Razumeš? Mijana, time što je rečeno da je fake, to sa Stanislavom, rečeno da je deo igre, ti si ustala i rekla da intervjuje. Tvoja reakcija, kao da si ljubomorna što je on ušao u ovom... Ne, ja sam odgovorila njeno da sam luta na mamu. Da je pametna, lepa, inteligentna. Pošto mama uopšte nije luda, nevezano od toga... Ali treba da braniš malo Bože, glupa, to se govori. Ja ti govorim, posle čega si rekla... Poklopilo se, jeste! U situaciji kad svako mjeri ti svako slovo... Nisi luda, ti si zbunjena. Poklopilo se, jeste. Ti si toliko zbunjena. Bože me sačuvaj. Ja sam juče vidjela debatika kojeg je poradio. Naravno, naravno! Jesi ušao vezu? E, sad ćeš. Upaciš i si vidjela kako... Daj mi cigaricu. Bolje da ustaneš i da kažeš, radi mi neka vrsta ega, vidi da pokušava da se zezna sa mnom, će da se igra, dobit će igru. To nekako logično.